Šta će meni čema ba? Stari, kako ovo, kako? Šta? Kako? Ajte vas dva. Ovako. Je. To. To. Da pričuvaj, ma plećam, čuvaj. To. Noge trebaju ovdje ići, legendovi. Zato su i ovdje. 20 kila diže. Maš li izlisaja ikako? Ma jo, proteini, jesi. Aj skloni se sestrit, ja ću, čuješ? Ajde, pusti mene. Nisu spravili. Ja sam 40 godina u ovome, prijatelj. 40 godina. Vidiš, ovdje noge se idu. Prvo ovdje noge. Da. Moraš dubok uzdah imat, ti radiš, nema uzdaha. Moraš dubok uzdah imat. To je, znaš, za uzdah, da. Vidiš pravilni položaj nogu, vidiš? A nemam kredio, ne znaš. Jebi ga što ćeš. Da te ja neće naoči. Šta ba? Isto je dobro. Ako vam se svidio ovaj naš video, pretplatite se na naš kanal, to like, share, subscribe za to sve što ide. I da se nabildam, malo lajkajte, preporučite koje proteine i tako. Eto, pozdrav od Jure i Mati.